Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Ovan za nedelju od 1. do 7. juna. Dragi ovnovi, još jedno generalno nedeljno otvaranje, imat ćemo tarot karte i okrenuo mi se ovaj pustinjak. Tarot karta, oracle karte, stavit ću neke kristale i vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro, a pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja, do 3 pitanja i da iz ovog posebnog orakla dobijete odgovor da, ne ili možda na ta vaša pitanja. Znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Ovan ili ako imate mesec u Ovnu i ajmo da vidimo Ovnovi, glavna energija ove nedelje Papa, petica novčića, sedmica mačeva, ovde ste imali neku tešku lekciju ovde koju učite, imate osobu koja vrda iz ove neke situacije, koja je manipulativna, pokušava da se izvuče, neko je sa sedmicom mačeva ovnovi, neko je probao da se izvuče iz situacije, mislim da je ljubav u pitanju, vi se osjećate ovde jako napušteno i usamljeno bez ove osobe, a ovo je neko ko je prosto, može čak da se desi da je osoba samo nestala, može čak da se desi da se samo povukla ono iz čista mira, ono kao ghosting ovnovi. I imam osjećaj da ovaj Papa ovde koji stoji kaže dobro, evo, ovo je sada lekcija, jel? Sa ovom sedmicom mačeva imali ste posla zapravo sa nekom manipulativnom osobom koja nije bila iskrena, a vi to verovatno niste znali i znači imam osjećaj da ova osoba konstantno izbegava, možda je na neki način prisutna u vašem životu, možda je tako, eto, slatkorečiva, puno nekih velikih obećanja, ali nažalost praznih i lažnih obećanja. Imam osjećaj da ova osoba izbegava, kao da izbegava ovde sa Papom, nešto se suoči sa vama ili situaciju ili jednostavno neko ko beži od vas, neko ko vas, ali nije vas čak ova osoba ni otvoreno odbila, nego samo pobegla, kao kukavica. Eto, to je problem. Znači, drugo je to da ste vi imali ljubavnu situaciju, pa sad neko koji kaže, slušaj, nisam zainteresovan ili nisam zainteresovan, pa ajde, nema veze, okej. Ali ova osoba, imam osjećaj da je samo šmugnula. Ne nestala, šmugnula. To mi je reč. To čujem, šmugnula. Neko ko je samo tako pokušao da se izvuče, a vi se osjećate ovde usamljeno i napušteno i pitate se šta sa vama nije u redu i sumnjate u sebe i imate ogroman pad ovde samopouzdanja, a u stvari sve je sa vama u redu, sama osoba koju ste odabrali totalno nije u redu i nije okej za vas. Znači, to je ovde, prosto treba promeniti perspektivu i da shvatite, ovo vam je važna životna lekcija sa Papom, nažalost, tako je, šta da radimo, takve su karte izašle. Osoba koja se tako ponaša nije osoba za vas i to treba da shvatite, da nije problem u vama, nego je samo prosto izabrali ste pogrešnu osobu. I iz ko zna kog razloga ste izabrali pogrešnu osobu i to je to. Imam osjećaj da je u pitanju neko ko uvek radi kako se njemu ili njoj ćefne, šta god da vi uradite, ova osoba će uvek da se ponaša isto, znači kako je njoj zgodno i to je to. Tako da ne možete nešto mnogo da očekujete, nemojte vi da se osjećate loše, jer to kako se neko ponaša prema vama ne govori ništa o vama i o vašoj vrednosti, ali govori sve o toj osobi, tako da, eto, okej, ajmo da vidimo ovnovi šta vam dolazi. Znači, ovde je jako bitno da krenete dalje od ovoga i da vam se ovo slomljeno samopouzdanje polako počne da vraća, jel? Zato što, kažem, to kako se ova osoba ponela
govori o njoj, ne govori o vama i o vašoj vrijednosti. Šta dolazi ovnovi? Devetka pehara. Ok, dolazi bolji period. Dolazi bolji period gde ćete vi da budete zapravo zahvalni što ste sami, što više niste sa ovom osobom. Ovo je neko ko je mnogo muljao. Ovo je neko ko je, znači, bukvalno priče, ovnovi, avioni, kamioni, a u stvari ništa. I ništa, jedna prazna, onako, šarena laža, što bi rekla babe. Moja pokojna baba, što bi rekla, šarena laža, onda ja kažem, pa šta je to? Pa kaže, pa ništa, to je šarena laža. Tako i ovo. Devetka pehara, shvatit ćete da je mnogo bolje da budete svoji na svome i ovde ćete se okrenuti sebi. To dolazi, znači, i shvatit ćete da je bolje da budete i sami nego u ovom lošem društvu, da vi možete sasvim dobro da se osjećate ovde i da uživate u svom životu, bez obzira što ova osoba nije tu. Šta više i više da uživate i da vam bude lepše bez ove osobe nego sa njom. Kraljica novčića, ovo je stabilnost. Jako je važno gde vam je fokus, šta imamo u pustinjaka. Ok, obnovi, znači šta dolazi? Dolazi jedan period sada, možda se ovo već desilo, možda ja mislim da je ova osoba već otišla i da ste vi malo ovde ubijeni u pojem sa peticom novčića, međutim, ovde vam se podiže samopouzdanje i nekako gledate u sve to što je bilo i kao da vi imate neke nove uvide, shvatate neke stvari, shvatate da ova osoba nije bila prava osoba za vas, shvatate zapravo koliko ste u tom odnosu propatili, jel? Zato što obećanja, uvijek nešto fali, jel? Uvijek se osjećate ovde kao, imam osjećaj da ste se, mnogi od vas su se osjećali kao da prose za nečiju ljubav ovde. Bukvalno ono kao da prosite za ljubav i to je strašno. Svi smo nekad bili na tom mestu. Ako niste bili, onda ste srećni, budite zahvalni što niste. Znači, vidjet ćete vi istinu o toj osobi i tu će vam se otvoriti oči. Samo ćete odlučiti zaista da je bolje da budete sami i ovde stvarno odlučujete da uživate u svom životu, da izaberete sebe, da vam bude lepo i ovde savjet je da gledate u one pozitivne stvari, znači da ne gledate više u ovo šta god da je bilo, naučili ste lekciju, možemo dalje, jel? Da gledate u ono što je dobro, obnovi, zato što sa kraljicom novčića jako brzo se stvari manifestuju u vašem životu i ono čemu posvećujete pažnju, toga dobijate više, prema tome gledajte u ono što želite da vidite i ono što je dobro, ne u ono što ne želite. Izazov za vas sa obnovi četvorka štapova, da se otvorite negde za nove mogućnosti, da se družite, da, kako da kažem, gradite uravnotežen, izbalansiran odnos. Izazov je ovde neki nov početak, neka komunikacija, možda neko novo ovde i dolazi. Aha, ok, šta je izazov? Nije samo izazov nov početak i komunikacija, izazov je da vi vidite istinu, da vi kada u odnosima sa drugim ljudima, koliko god da su ti odnosi izbalansirani i da vam je lepo, kad pričate sa nekim, kad se vidite sa nekim, izazov je da nemate iluzije, izazov je da pustite iluzije, kao da ste skloni ovde nekoj, da docrtavate, ajde ne mogu kažem iluzija, ali skloni ste da docrtavate na istinu, da stavljate neke lepše, da ulepšavate stvari, tako mi deluje, a ovde zapravo treba da se sagledaju činjenice uvek u odnosima, da opet ne biste ovde, da ne biste bili povređeni kao i drugi put. Znači, pustite iluzije sa kartom meseca, ali i pustite strah. To ne znači sad zato što ste ovde imali ovaj haos, da sad treba da ostanete zatvoreni u 4 zida. Znači, izazov jeste da se družite, da uspostavljate kontakte, komunikaciju, da upoznajete nove ljude, da budete otvoreni, ali da gledate dela, ne samo da slušate reči, nego da gledate i dela. A druga stvar je da, bez obzira na strah ovde, da se ova prošlost, šta god da je ovo bilo teško da se ne ponovi, treba da idete napred. Posle meseca dolazi sunce, što znači neka osoba koja vam odgovara može da bude i bliže nego što vi mislite. Mislim da je ovo čitanje vezano za odnos i za ljubav. Ok, ajmo da vidimo ovnovi savjet. Sad sam čula blizanci, ne znam zašto, možda vam je osoba koja vas izneverila blizanci, ili ste vi ovan blizanci i blizanci ovan neka kombinacija. Savjet trojka štapova,
ok, ovo su vaši planovi, vaše želje, ali as štapova, trojka štapova kaže nije dovoljno samo da želite, da maštate i da čekate da se nešto pojavi. Vreme je da, ovnovi, izvinjavam se, vi krenete u akciju i napravite neki korak ka onome što želite da ostvarite. Taj prvi korak je najčešće najvažniji, to je negde 80%, 90% urađenog cijelog posla. As novčića, znači ovde idite za svojom inspiracijom, za svojom željom, krenite u neku novu priču, znači savjet je da sada ne sedite i ne tugujete i da ne budete ovde jao, jadan ja, da uđete u energiju žrtve. Savjet je da krenete dalje, da shvatite da je zapravo blagoslov što je ova osoba zbrisala, šmugnula, to je reč, šmugnula, da shvatite da vam je bolje u životu bez te osobe i da to nikad nije bila prava osoba za vas, a da prava osoba može da dođe i da će da dođe, ali da vi zapravo treba da krenete napred, pa će onda da se pojavi. Tako da ovde potrebno je da krenete dalje. Prosto ove nedelje je stvarno super važno da krenete dalje sa ova dva asa, asom štapova, asom novčića. Šta treba da bude prioritet? Pa ovde ljubav, povezivanje, komunikacija. Vi ćete sresti ovde osobu zapravo ove nedelje. Pazite, možda se ovo desilo i ranije, ali je vama, vi ste još uvek slomljeni od toga što je bilo, odnosno samopouzdanje vam je još uvek malo urušeno od toga što je bilo, ali ove nedelje se stvari okreću, pokreću, imamo šansu za nov početak, neko nov ulazi u vaš život, ovnovi, dvojka pehara, lepa komunikacija, pa ste đavo, dvojka pehara, ozbiljna konekcija ovde, može da bude neka karmička konekcija, možda neka osoba koja vam je srodna duša, nije samo komunikacija na nivou duše, nego i ogromna magnetska strast, privlačnost velika, ovnovi, zadnja karta mi je četvorka mačeva, vodite računa, ja ne mislim da se vama vraća ova osoba koja vas je otkačila, mislim da vam dolazi mnogo jaka konekcija možda ove nedelje ili u bliskoj budućnosti. Ove nedelje, ako ste ove nedelje svoji na svome sada, dobro, možda čak i sledeće nedelje, ali imam osjećaj da ćete vi, da nećete odmah utrčati u ovo. Mislim da ćete dobro da uzmete vreme za sebe, da razmislite ovde šta stvarno želite, kao da imate izbor. Ovde meni izgleda, ja nemam dvojku mačeva nigde. Sad ćemo da vidimo šta je na dnu špila, samo sekund. Petica mačeva, to je. Vi ste imali ovde jako toksičnu petica mačeva, sedmica mačeva, đavo, vi ste imali jako toksičnu priču. Sada dolazi nova ljubav iznenada, ali vi se plašite da kažete da. Zato što, zbog ovoga što je ovde bilo, plašite se, imate mogućnost ovde sa dvojkom pehara za novu ljubav, ali vi sa kartom đavola ste u fazonu, jao, šta ako opet bude toksično, šta ako me opet neko ovde, kako da kažem, đavo energija, manipulacije, zavođenje, iskušenja, šta ako me opet neko tu zavede i onda me prevede žednog preko vode, đavo je neko ko vas zapravo vezuje za sebe tako što kreira iluziju. Mi imamo, znači, iluzija, neiskrenost. Imali ste takvu osobu, sad se bojite da će i ova nova priča biti takva, ovnovi, kaže četvorka mačeva da je važno da uzmete neko vreme za sebe, da dobro razmislite, da li ćete da ulazite u ovo, a ja mislim da hoćete. Pazite, petica mačeva, ovo su vaše sada, vaše negativne uverenja koje vas koča, a treba da krenete napred, i da prosto ovde vidite stvari onakve kakve jesu, ali da izaberete ljubav, da izaberete zdravu ljubav, ne da izaberete toksičnu vezu. Eto, to je. Čudno mi je da nemam dvojku mačeva, recimo, da kažem izbor, da li će da bude toksična veza, ili mislim da je ovaj đavo vezan za prošlost ovde, ova energija karte đavola. Vi ćete upoznati osobu koja vam je jako privlačna i osjetit ćete tu osobu kao da vam je srodna duša. Nećete moći da je zaobiđete, ali ta će energija i da vas uplaši baš zato što ste jednom ranije ovde imali veliku izdaju od takve neke osobe za koju ste mislili da ćete biti together forever, papa, ozbiljna priča.
Ovnovi, znači šanse za nov početak, ali vi ovde, imam osjećaj da treba dobro da razmislite šta želite i da pustite ovde duhove prošlosti i možda, kako da kažem, ne samo vezivanje za ovu tešku, toksičnu priču, to treba pustiti. Toksično, vi ste negde vezani za to toksično i ako ste završili to poglavlje, i to vas koči. Ok, ajde sad polako vi možete da zamislite vaša 3 pitanja, možete pitate šta god hoćete, da li pa bilo šta, a nemojte pitate za zdravlje nije za igru, za zdravlje se ide kod lekara. Ajmo da vidimo ovnovi šta vam kaže orakl za nedelju od 1. do 7. juna, ovan. Kaže izražavanje, ok, mislim da je ovaj as mačeva i ova karta izražavanje potrebe da kažete svoju istinu, da kažete šta želite, kažete stvari kako jesu. Mi zapravo imamo 3 asa, samo nam as pehara fali ovde. Ovan za nedelju od 1. do 7. juna, ajmo da imamo ovnovi šta vam kažu mace. Šta kaže maca? Kaže hrabrost. Pa hrabrost da se otvorite za novo, bez obzira, stvarno da, bez obzira što ste bili povređeni. Ovan za nedelju od 1. do 7. juna. Ajmo da vidimo ovan za nedelju od 1. do 7. juna. Imamo kartu Healing Chaos. Ovde dolazi do isceljenja. Znači ovo sve što se desilo se da biste iscelili neke još starije rane. Onovi taj osjećaj da možda niste dovoljno dobri, sumnju u sebe, osjećaj da vi nešto ne možete, osjećaj da za vas nešto nema, a sve možete ovnovi. Kad znate kako kažu, sve se može kad se hoće, sve ostalo su izgovori i to je istina. To je istina, evo, živi primjer ovde, bzz. Ok, ovan. Ajmo da vidimo za nedelju, imamo točak sudbine, znači sudbina je na vašoj strani. Ovaj novi početak koji dolazi jeste pozitivan, ali vi ne smete ovde, imate strah da se prošlost ne ponovi. Pogledajte stvari iz više perspektive, kako da kažem, ovde kad vidite u ovome lekciju, bit ćete hrabriji i lakše ćete krenuti napred. Ok, ovnovi, ajmo da stavimo 3 kamenčeta za vas, za prvu grupu Malahit srce, za ova vaša pitanja, za drugu grupu Septerijan jaje i za treću grupu Lapis listić. Eto ga, ajmo da vidimo sada. Polako mislite na vaše pitanje, ja ću da izaberem po 3 karte za svaku grupu, dovoljno da bude odnos 2:1 da bismo dobili tačan odgovor. Znači za prvu grupu 3 karte. U ovim kartama odgovori su da, ne ili možda u različitim oblicima napisani, jel? Grupa 1 za ovna, grupa 2 za ovna sada. Evo ga, sad ćemo stavimo i ovo jaje preko. I grupa 3 za ovna. Tako. Ok, sad vi pogledajte ovo, osjetite intuitivno i podelite pitanja. Znači svakoj grupi, ako imate 3 pitanja, svakoj grupi dodelite po jedno pitanje. Možete da zaustavite video ako želite. Ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj Malahit, prelepo ovo srce, ovnovi, ajmo da vidimo odgovor na vaše pitanje da li. Ovo je moguće je, ovo je možda i ovo je definitivno nije ne. Znači ovo je da. Ovo je tako, klati se, ali na kraju bude da. Ukoliko ste izabrali grupu 2, ovnovi ovaj prelepi Septerijan, odgovor na vaše pitanje da li, imamo bez sumnje, ovo je da, imamo možda i imamo sigurno ne, odnosno moguće je, bez sumnje, sigurno ne, ovo je možda, ovnovi, znači prva grupa da, druga grupa možda, treća grupa, ovaj lapis prelepi, odgovor na vaše pitanje da li, imamo izvodljivo je, znači ovo je da, imamo da i imamo bez pitanja, znači da. Imamo prva grupa da, druga grupa možda, treća grupa izuzetno jako da. Ovnovi stavit ću vam još citrin, nešto mi on deluje ovde da je za hrabrost. Znači, bez obzira što ste imali teško iskustvo, treba imati poverenje i krenuti dalje. Kažem, posle meseca dolazi sunce, vi imate sad strah da se stvari ne ponove, ali mislim da sa dvojkom pehara dolazi neka bolja mogućnost, ali ono što jeste
možda vama potrebnije u ovom slučaju od novog početka jeste isceljenje. Vreme da razmislite šta hoćete, da vidite šta za vas ljubav jeste, šta nije, da biste mogli ovde da donesete odluku šta ćete i kako ćete. Znači imamo citrin, stavit ću rozenkvarc i stavit ću ovo prelepo seleni srce za vas obnovi. Želim vam sve najbolje. Ako vam ovo rezonuje, možete da napišete u komentaru kako vam rezonuje, a možete i da ostavite srce u komentaru, primam srca u svim bojama. Želim vam sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, puno ljubavi, puno uspeha, puno isceljenja, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vas je ovaj video negde dodirnuo, pomogao vam i želite da uzvratite na neki način, možete da iskoristite opciju, kliknete na opciju Super Thanks ispod naslova ovog videa, to je neko srce. A isto tako, ako želite da podržite moj rad i moj kanal, možete to da uradite putem memberships, odnosno članstva na YouTube kanalu, tako što ćete kliknete na opciju Join ispod naslova ovoga videa. Sve najbolje, hvala vam puno svima na pažnji, hvala vam beskrajno na podršci i posebna zahvalnost za sve moje članove, za sve vas koji već podržavate rad ovog kanala. Svima sve najbolje, beskrajno hvala na podršci svima i vidimo se ponovo u sledećem videu.